Pa znaš kako, evo, radio sam pre nekih koliko već ima 2 mjeseca, možda neki intervju koji je izašao na dokumentarnim emisijama Balkan sa jednim kolegom sa Fakulteta političkih nauka i kako da kažem, baš sam njemu rekao kad smo komentarisali nakon tog intervjua, drugačije nekako, jednostavno, mislim da je zahvalnije biti, ja sam, možda sam se ja previše bavio, odnosno snimao toliko tih intervjua, pa ušao u ulogu voditelja samo. Naravno, gostovao sam ja, bilo je tih nekih gostovanja u jutarnjem programu ili nešto popodne u različitim emisijama i tako dalje, ali jednostavno, dominantno sam navikao da govori gost. I onda ja naravno dobar deo gostiju svojih kada slušam, ja otprilike znam šta će oni odgovoriti ako su to političari manje više, to su neka pitanja koja se ponavljaju i naravno ja se uvijek trudim da izmenim to u nekoj formi. I onda čekam, već razmišljam o potpitanju, ja tebe slušam sad, otprilike znam kako ćeš ti odgovoriti i hvatam te i sad to je neki moj sistem. Ali ne govorim toliko ja, dakle čekam i onda sam dosta i fokusiraniji i sve. A ovako što se tiče uloge gosta je li u nekoj emisiji, mislim da je ona teža, napornija, zato što se sve vreme moraš da pričaš, naročito kada je jedan gost u emisiji kao sad. I kako da kažem, nije mi neobična, ali mi više odgovara da radim, odnosno da ja vodim emisiju, da ja diktiram taj razgovor, zato što ne znam, nekako više mi prija, manje mi je naporno i nekako te sebe u tom svetlu vidim, ne kao neko ko sad nešto gostuje previše po nekim televizijama i čak su i bili, imao sam neke pozive i to, ja gledam uvijek prema kolegama da ispadnem korektan u smislu da dođem, da gostujem, da kada obećam da ispunim, dešava se ima različitih ljudi pa se dešava neko i da ne bude baš takav, ali jednostavno ne mogu da kažem da sad obožavam da idem da gostujem po televizijama ili bilo gdje da nešto ja pričam. Smatram da ima dosta pametnih ljudi od mene koji mogu da kažu dosta stvari.